Bog ekipa, ja sam Ivan i za danas sam vam pripremio jedan story time. Radi se o jednoj neugodnoj situaciji koja mi se nedavno desila u knjižnici na fakultetu. Vi koji me pratite na Instagramu gledali ste storije prije par tjedana i zanimalo vas je što se točno desilo, pa eto danas ću vam ispričat. Radi se o tome da sam imao pauzu između dva predavanja na faksu i rekao ajde idem u knjižnicu, idem sjest, idem napisat zadaću. Idem, ne znam, odmorit malo. Sjeo sam pokraj nekog lika koji ima otprilike 25 do 30 godina i slušao muziku toliko glasno na slušalice da se čulo van i ja rekao ok, ne smetam, idem sjest kod njega. I tako sjednem ja do njega, ja stavim slušalice u uši i otvorim knjigu iz njemačkog, krenem rješavati zadatke i bilo ih je dosta i vjerojatno sam u par navrata, pošto mi je stvarno bilo naporno i bilo je dosadno, sam stao onak i onako malo jače uzdahnuo možda, ne znam, bilo mi je naporno, zato ono kad je nešto naporno, kada mi je dosadno pa uzdahnete, onako izdišete. I to može u par navrata, ali ja to nisam ni primijetio. I vidim onako za par minuta, neko me dira, ja izvadim slušalice, okrenem se prema njemu, vidim on je već maknuo slušalice i govori on meni kao oprostite, primijetio sam da glasno uzdišete, jeste li dobro? I znaš, ja gledam onako, šta? I ja sam mu rekao da je sve u redu sa mnom i dobro nastavim dalje, stavim slušalice natrag i nastavim rješavati zadaću i za par minuta on mene opet udari malo jače i ja sam onako krenem i zadim slušalice i on meni govori Pa dobro, ćete vi prestat više, smeta mi vaše disanje, dajte se premjestite negdje. I ja njemu rekao kao, pa ako vama smeta moje disanje, vi se premjestite i vi ste tu prije 15 minuta slušali muziku glasno i sve se čulo van, pa vam niko nije ništa rekao. U tom trenutku su se već ljudi počeli okretati, onako gledali su malo šta, oni koji nisu imali slušalice, koji su čuli. I bilo mi je neugodno jer, onak, lol, lik napadaš me jer dišem u knjižnici. Mislim, ja sam se trudio, kad me prvi put opomenuo, ne uzdisat i onak disat čim tiše jer mi je već onda bilo neugodno. Ali ja stvarno, evo, ja nemam problema s disanjem, niti sam onda uzdisao, nego očito on baš čuo svaki moj udisaj, onako. Mislim, znate, kad vas nešto iritira, vjerojatno pa onda to i najmanju sitnicu čujete. I kad sam ja njemu rekao to da je on bio prije 10-15 minuta glasan i da je slušao muziku van na glas, onda je on rekao kao Pa dobro, mogli ste me pitati da ugasio bi. I tako dalje, ja rekao kao dobro, ajde. I vratim slušalice nazad. Završim pisat zadaću, udaljim se još onak pola metar od njega i stvarno pazim da ne dišem, znači ono, tih sam. I nastavim slušat muziku, dopisujem se, pričam svima onako, mislim već sam išao par njima s kojima se dopisujem napisat kao tu mi neki lik kao govori da glasno dišem bla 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 i znači ono stvarno sam prestao disat glasno, jel? I opet za par minuta, eto opet njega, znači udara me u ruku opet i ja izvadim slušalice i on, mislim nije se počeo derat, ali stvarno povisio ton i doslovno svi u knjižnici koji su mogli čut, okrenuli su se, pogledali su nas i krenuo govoriti Pa dobro, sad je bilo dosta, idem vam zvat zaštitara, ne možete ovako disat u knjižnici. I znači meni je bilo stvarno neugodno, znači nemam problema s disanjem, sam stvarno pazio da ne dišem glasno, ono da budem tih. I stvarno mi je bilo neugodno i ja sam mu rekao kao dobro, ok, ne trebaš se derat. I on meni kao Šta se ne trebam derat, derem se ja, idem ti sad po zaštitara. I ja onak rekao dobro, mislim lol kao da će ići po zaštitara, onak dišem u knjižnici. I najbolji dio priče, lik se usto i stvarno krenuo po zaštitara i onak se mislim u sebi čovječe, jesi ti realan? I krenem pisat ekipi ljudi mi ide po zaštitara, znaš, stvarno nisam vjerovao. I par ovih koji me znaju s faksa sa strane gledaju onako šta i svi se smiju. I eto dolazi lik natrag sa zaštitarom i ja gledam jel se ovo stvarno događa. Ekipa gleda onako da ima kokice u ustima, kada su u kinu, kada gledaju film, smiju se. I dolazi do mene i kao govori lik Pa dečku treba pomoć, dečku nije dobro, dečku tu uzdiše. U biti on je prodao zaštitaru priču da meni nije dobro, da je meni loše i zato je zaštitar došao s njim tamo. I ja govorim kao sa mnom je sve u redu, o zaštitaru kao njemu samo smeta moje disanje, znači meni je apsolutno sve u redu sa mnom, nema nikakvih problema. I znaš zaštitar gleda onako WTF, a ovaj lik kao sav pristojan, on je kao njemu prodao priču da ga ide svat zato kao da meni pomogne. I onda kao zaštitar gleda kao onako šta se ovo događa ovdje i svi se okolo smiju. I govori on pa dobro, ok, ne mogu dečka izbaciti van iz knjižnice zato što diše.
I tu sam se ja počeo smijat, tu su se počeli svi smijat, tu se zaštitar sam sebi počeo smijat, a ovaj lik Kip je onako sav bijesan. Ja ne znam šta mora biti nekom u glavi da ide izvoditi takve scene u knjižnici. Mislim, ne znam šta je najbolje, evo stvarno, on je bio na laptopu i igrao šah. Fucking šah si igrao na laptopu, znači ne znam, da dišem glasno ko si sa bačti, nemam šta smetati, jebote. Fascinantno, evo, fascinantno. I ja rekao kao dobro, idem van, znači bilo mi je neugodno. I kasnije mi se javila jedna kolegica s faksa i rekla da je slušala ovo sve i da je oplakala doslovno. Znači ja ne mogu vjerovati koliko je ovo apsurdno i ovo je daleko najgluplja stvar koja mi se ikad dogodila u životu. I inače sam dosta loš u prepričavanju svih tih događaja i ne znam da li sam vam otprilike uspio dočarati kako je to sve izgledalo. Nadam se da jesam, nadam se da vam se svidio video i da ćete se pretplatiti na moj kanal, uskoro izlaze nova videa, vi mi svakako pišite neke ideje što biste željeli vidjeti na mom kanalu, s kim da snimam i znate se, uglavnom like, šerajte, komentirajte i to je bilo to od mene za danas. Vidimo se u drugom videu, bog! Bum!